Ćao i dobrodošli u moj novi podcast. Ovaj podcast je za tebe ako učiš srpski kao strani jezik. Ja sam Marija i radim sa strancima već 10 godina. Zato znam šta te muči i znam da nemaš dovoljno materijala za slušanje. Zato skuvaj sebi nešto lepo, kaficu, čaj, spremi sok, uzmi svesku i olovku i uživaj u slušanju. U današnjoj epizodi vam pričam o tome kako izgleda jedan moj dan. Ja ustajem oko 8 sati i prvo idem u kupatilo da se umijem i operem zube, sredim, a onda pijem 2 čaše vode. Za doručak obično jedem ovsenu kašu ili kašu od heljde sa voćem. Ponekad imam časove ujutru, a kada ih nemam, uživam u čitanju knjige. Ujutru mi čitanje uvek ide brže nego uveče, a vama? Posebno volim da čitam napolju na terasi ili u dvorištu. Oko podneva obično spremam časove, materijale, pregledam domaće zadatke i sređujem video sadržaj za Instagram. Volim da ručam ranije. Kažemo, ko jede kašu za doručak, bude gladan posle 2 sata. Znam, nisam tipična Srpkinja zbog toga, ali šta ću? I onako imam časove oko 2, 3, 4, često do 6, 7 i onda nemam vremena za kasni ručak, a volim i da večeram ranije, pa sam posle toga slobodna. Uveče sam najčešće napolju, šetam se, viđam se sa prijateljima, gledam neki film ili seriju, a dešava se da imam i da završim nešto u vezi sa časovima, na primjer da sredim beleške, da pošaljem e-mailove, odgovorim na pitanja ili da dopunim neke materijale. Pre spavanja pročitam obično samo nekoliko strana jer sam umorna jako i nemam dobru koncentraciju kao ujutru. I eto, to je moja rutina. Naravno, nije mi svaki dan isti, ali generalno može izgledati ovako. A kakva je vaša rutina? Obratite pažnju na glagole koje sam ja koristila. Pogledajte da li su oni bili perfektivni ili imperfektivni. Koje fraze su vam korisne iz mog izlaganja? Napišite u svoje sveske kako izgleda jedan vaš dan. Možete koristiti moj model i ove osnovne glagole. Kada vi ustajete, doručkujete, ručate, večerate, kada radite, šta radite često, a šta retko, šta je ponekad, šta je svaki dan i šta radite obično. Ako imate pitanja, pišite mi u komentarima, voljela bih da čujem vaše komentare. Do sledeće epizode, čujemo se.